Dobroveče, poštovani gledalci, ovo je emisija Razgovor s povodom. Moje ime je Bratislav Lekić, a veliko mi je zadovoljstvo da večeras predstavim i naše i vaše goste. Razgovarat ćemo, odnosno otvorit ćemo čitav set unutrašnjih i spoljnopolitičkih pitanja. O tome će od pomoći nama i vama biti Marko Đurišić, potpredsednik Socijaldemokratske stranke, i Konstantin Samofalov, portparol SDS-a. Gospodo, dobroveče i dobrodošli na jug Srbije. Dobroveče, bolje vas našli. Logično pitanje, nekako retko nam dolaze političari ovde na jug. Izbegavate jug? Pa ja, evo, ne mogu da se složim. Pre dve, tri nedelje bili smo u Vranjskoj banji i Vranju. Danas smo ovde Vlasotincu, svratili smo do Leskovca, ali samo na jedan kratak radni sastanak. Bit ćemo i dogovorili smo se za dve nedelje u Leskovcu, tako da što se tiče Socijaldemokratske stranke, nama je ovo izuzetno važan deo Srbije i želimo da maksimiziramo naš rad u opštinama na jugu Srbije i posebnu pažnju posvećujemo tome. Građani juga Srbije često komentarišu dolazak političara iz Beograda samo pred izbore, pa se čuje što južnije, to tužnije, gospodine Samofalov. Pa to jeste jedan problem u Srbiji. Političari skoro isključivo dolaze u predizbornim kampanjama, ima puno reči, a malo dela. Naša ideja kao zapravo najmlađe parlamentarne stranke u Srbiji jeste da to promenimo. Želimo da budemo svakodnevno u svim opštinama u Srbiji, gde god možemo da stignemo. Zbog toga se sada i nalazimo u jednoj svojevrsnoj kampanji obilaska čitave zemlje, koja nije vezana ni za kakvu predizbornu kampanju. Obilazimo naše lokalne organizacije i formiramo stranačke organe. U narednih nekoliko nedelja biće formirano preko 40 opštinskih i gradskih odbora širom Srbije, veliki broj njih i u južnoj Srbiji, i ja sam siguran da će građani Vlasotinca i Žitorađe, gde smo malo pre bili, i Leskovca i ostalih gradova i opština ovde imati izbor u Socijaldemokratskoj stranci, koja je alternativa i neodgovornoj republičkoj vlasti i sa druge strane jednoj prilično demagoškoj opoziciji. Ono što je evidentno, najmlađa stranka na političkoj sceni Srbije, godinu dana postojite, međutim ono što vam treba čestitati, to se slaže ne samo opozicija, već i građani Srbije, neutralni, nezavisni intelektualci, da ste uspjeli da pet amandmana proturite u Skupštini, što je veoma veliki uspeh. Mi smo... Da, nije pet, nego je verovatno u pitanju komentar na statistiku iz 2014. godine, da. Znači, od šest poslanika, prvih šest sa najvećim brojem prihvaćenih amandmana, pet su podneli poslanici Socijaldemokratske stranke. I jednostavno, to je naša politika, želja nam je da pokažemo da opozicija ne mora da znači jedan sukob, jedna vrsta rasprave koja ne priliči parlamentu, sa korišćenjem uvredljivih reči, sa nekom histerijom, nego da kroz konstruktivnu kritiku zakonskih predloga i predlaganjem amandmana koje poboljšavaju zakonske tekstove, opozicija, to je način na koji opozicija u Srbiji treba da radi. I mi, eto, na kraju godine prošla je statistika i pokazala rezultate tog našeg rada, i mi nastavljamo na taj način da radimo i u ovoj godini. Znači, nažalost, mi se sa najvećim brojem zakona koji stižu ne slažemo. Ne mislimo da su dobri, ne mislimo ni da je način na koji se oni donose da je dobar, ali pokušavamo koliko je naše mogućnosti da ih popravimo kroz te amandmane, i eto, statistika kaže da smo u tome najuspešniji u odnosu na sve druge poslanike, ako se gleda statistika. Gospodine Samofalov, ono što je evidentno, ustali ste protiv retorike koja je na vrlo niskom nivou, političke retorike u Skupštini. Ta vaša kritika odnosila se ne samo na većinsku stranku, nego i na poslanike opozicije. Pa potpuno ste u pravu i dobro ste to primetili. Mi verujemo da građani Srbije ne zaslužuju da gledaju uvredljive
tonove i rasprave i vređanja u Skupštini Srbije, ja često te vrste rasprava volim da nazovem pravljanjem kafane od Narodne skupštine i što je najgore, kada se u kafani započne svađa, kao što su to radili poslanici i SNS-a i Demokratske stranke, nazivajući jedne druge stokom, đubretom i šta su već koristili od tih uvredljivih termina, nakon kafanske svađe sledi kafanska tuča, mi smo na to upozorili, rekli smo da ne želimo da učestvujemo u tome kao Socijaldemokratska stranka, upozorili smo da posledica agresije u javnom dijalogu automatski bude fizička agresija i samo nedelju dana nakon ovog haosa koji su nam priredili u Skupštini Srbije Živković i ostala gospoda, imali smo nasilje u Mionici prilikom lokalnih izbora kada su prebijani aktivisti različitih stranaka, međusobno su se optuživali SPS, SNS, DS, mi u tome prosto ne želimo da učestvujemo, želimo da budemo odgovorna opozicija. Naš odgovor na to jesu konkretne akcije i inicijative, ono čega građani Srbije imaju koristi, amandmani o kojima je kolega Đurišić govorio, dakle naši amandmani se usvajaju, menjaju zakone, na taj način mi pomažemo državi, bez obzira što smo opozicija. Konačno, ukoliko nešto ne valja, apsolutno ustajemo uvek protiv toga, zbog toga smo i podneli inicijativu za razrešenje predsednika Nikolića. Nešto kasnije, i to je važna tema, da, bilo bi dobro da o tome ćemo razgovaramo. Nešto kasnije i stavit ćemo poseban akcenat na to. Spomenu smo amandmane, spomenu smo zakone, često se čuju vaše kritike, i sve glasnije se čuju, da se zakoni sve više donose po hitnom postupku. Setimo se budžeta. Predlog budžeta stiže u petak, a mora da se usvoji do ponedeljka. Kako to tumačite? Pa, ceo dosadašnji rad parlamenta u prethodnih 11 meseci je bila jedna vrsta presije da se zakoni moraju usvajati u vrlo kratkom roku i mi non stop ukazujemo da je to jedna loša praksa. Znači, postoji mogućnost, naravno, po poslovniku da se zakoni donose po hitnom postupku, ali oni treba da budu izuzetak, a ne pravilo. Činjenica da je 90% zakona koji je usvojio parlament u ovom mandatu usvojeno po hitnom postupku, bez javne rasprave, bez toga da su na pravi način sagledane sve posledice koje će primjena određenih zakonskih rješenja imati. I onda smo imali, kao rezultat toga, imamo da su neki zakoni posle 2-3 meseca ponovo dolazili na dnevni red, jer se shvatilo da su napravljene neke greške, pa su se neke stvari menjale. I čak evo, mislim, u ovoj godini da smo imali 2 ili 3 takva primjera, da zakoni koji su usvojeni u 2014. su ponovo sad na početku 2015. bili na dnevnom redu, jer su neke stvari nisu napisane u njima kako treba. I što je najgore, mislim, najgore za građane, time parlament gubi na kredibilnosti, gubi na ugledu, gubi i na kvalitetu svoga rada. Poslanici iz vladajućih stranaka nisu hteli da kažem, prihvatio svoju odgovornost za to što su usvajali. Ali čini mi se i opozicija je... Zakonska rešenja, a ne, mi smo govorili da smo... Ne govorimo o vama, ali o predstavnicima drugih stranaka, pa, kao da su išli linijom manjeg otpora. Mi smo upravo govorili o tome da smo na te neke propuste ukazivali na vreme, još kad su zakoni prvi put dolazili u Skupštinu, da nisu određene rešenja dobro i vreme nam je... Nažalost, mislim, nažalost svih nas dalo za pravo u smislu da smo izgubili vreme i da od te priče o nekim velikim reformama i modernizaciji Srbije nema ništa osim priče. I ja sam vrlo skeptičan da će se to promeniti. Evo, trebalo je sutra na dnevnom redu da se ponovo nađe jedan važan zakon po hitnom postupku, to je ovaj zakon o praktično Beogradu na vodi, projektu Beograd na vodi. Vlada je prvo predložila hitan postupak, onda je posle 3-4 dana skinula taj hitan postupak, tako da to sutra neće biti na dnevnom redu Skupštine. Podsetite me kasnije da vas pitam i za Beograd na vodi, jer to interesuje građane Južne Srbije. Pa, ja se slažem i to jeste upravo jedna od stvari koju ćemo mi kritikovati, da se za jedan, da kažem, ipak lokalni projekat mora donositi lex specialis
i da taj projekat, nažalost, ni na koji način najveći deo građana Srbije ne tangira. Ne, da li će, eto, da krenemo od toga, hteo sam da krenemo od aktuelnih afera koje potresaju vladu i parlament, međutim da krenemo od Beograda na vodi, koliko je realno da će Beograd na vodi zaživati? Pa, onako kako je do sada predstavljeno, ja mislim da taj projekat nema šanse da zaživi, da je vrlo rizično ukoliko se na način koji je predviđen zakonom grad Beograd obaveže da izvrši određena investiciona ulaganja u čišćenje i opremanje zemljišta, a bez toga da ima poznatog investitora i da investitor... Ali da li je investitor poznat? Bio je Bangkok na vodi. Pa bio je Bangkok na vodi, bio je sad, vidim, Kairo u pustinji, ne znam da li će biti neki čardaci na oblacima ili ne znam nija gde. Bojim se ovako kako je urađeno da to jednostavno je osuđeno na propast, taj projekat, i da ulazimo u veliku opasnost da ponovo se značajne pare građana Srbije i Beograda, u konkretnom slučaju, potroše bez da daju neki rezultat. Činjenica da to jeste jedna razvojna šansa Beograda, taj prostor i sve to, ali mislim nije to na ovaj način, mislim da ne može taj projekat... Većina građana ovaj projekat naziva virtuelnim projektom. Ja samo prenosim komentare građana, kao novinar ne želim da komentarišem, komentar tražim od vas. Međutim, da krenemo i od aktuelne političke situacije, najnovije afere vezane za uplitanje vojske u politiku, a povodom prisluškivanja predsjednika države i pojedinih funkcionera. Među prvima ste se oglasili. Pa, sada prvo, to je jedna, da kažem, afera koja traje. Ako se sećate, još krajem 2012. godine prvi put je bilo od strane predsednika Republike izneto da on sumnja da je prisluškivan i da nije ostvarena njegova bezbednosna zaštita na odgovarajućem nivou, pa smo imali najavu da će to sve biti razotkriveno, pa se ništa nije razotkrilo. Pa se ta priča onda s vremena na vreme ponavlja i sada ponovo imamo i priča o tome ko koga, na koji način i da li prisluškuje, ali imamo i potpuno neodgovarajuće reakcije i predsednika države kao institucije, ne mislim uopšte tu. Mislite na mešanje u rad zakonodavnih organa? Zakonodavnih i sudskih organa, znači način na koji je predsednik Republike svoj lični, da kažem, lično neslaganje sa tužioca za ratne zločine diže na nivo institucija predsednika Republike, institucija tužilaštva je nedopustiv u jednoj demokratskoj državi i način na koji je to urađeno mi smatramo protivustavnim. Zato smo i pokrenuli, što je rekao kolega Samofalov, inicijativu u parlamentu, koju su podržali svi poslanici opozicionih stranaka, znači tu je, i to je jedan način, eto i tu malo proširim odgovor, oko priča o nekom ujedinjavanju ili zajedničkom radu opozicije. Mi su se vreme govorili, ajmo da radimo zajedno na konkretnim stvarima, i onda ova naša inicijativa je, čini mi se, pravi put, znači inicijativa, ne na zato što smo mi protiv Tomislava Nikolića kao, nego baš zato što želimo da zaštitimo instituciju predsednika Republike, instituciju tužilaštva i pre svega Ustav i zakone Republike Srbije. Mi smo pokrenuli tu inicijativu i to su svi poslanici i opozicije podržali sa željom da svi zajedno pokažemo kako treba da izgleda jedna moderna evropska država. Zaštitnik građana podneo je na uvid dokumentaciju, dokle se stiglo, kada će ovaj Gordijev čvor biti razrešen? Šta se trenutno dešava? Pa ja koliko znam... Javno se učutala? Znači, posle sednice odbora za kontrolu službi bezbednosti o kome se govorilo o sumnjama, odnosno o problemima koje ombudsman ima u ispunjavanju svojih obaveza, ustavnih i zakonskih, po meni potpuno neprimeren zaključak odbora bio je da je sve, da su vojne službe bezbednosti radile sve u skladu sa zakonom, bez da se uopšte ulazilo u to da li jesu ili nisu, nego samo je bilo potrebno doneti taj zaključak.
imamo godišnji izveštaj ombudsmana koji je sad stigao u parlament upravo ovih dana, vidjet ćemo... Koliko to degradira ulogu njegovu? Pa, činjenica je da takav odnos, znači opet prema jednoj ustavnoj instituciji, ombudsman je institucija, znači ne radi se o osobi Saši Jankovića, nego se radi o jednoj državnoj instituciji i odnos državnih organa i državnih funkcionera, zakonodavne vlasti, ove izvršne vlasti prema jednoj funkciji koja je nezavisna od strane izvršne vlasti i na određeni način nezavisna i od zakonodavne vlasti, odnosno od parlamenta. Parlament bira i može da opozove i razmatra izveštaje, ali ne može da naređuje ni zaštitniku građana, ni poverenici za ravnopravnost, ni zaštitniku za informacije javnih ličnosti, o ličnostima. Znači, ne može parlament njima da naređuje, jer je državnom revizoru šta i kako će da rade. Oni su u tom smislu nezavisni. Podnose izveštaje, te izveštaje se usvajaju, preporuke koje ti organi daju mogu da se usvoje, mogu da se ne usvoje, može po njima da se postupi, da se ide u određene zakonske izmene ili ne. Ombudsman čak ima pravo i da predlože izmene zakona, znači to mogu da rade samo poslanici Republičke skupštine, pokrajinski parlament, Republička vlada, naravno i ombudsman, znači vrlo je sužen krug, i Narodna banka, vrlo je sužen krug institucije državnih koje mogu... Interesantno, sa druge strane, kad govorimo o SNS-u, čule su se tvrdnje da je i bivši ministar Šutanovac prisluškivao šefa države Borisa Tadića. Pa, znate šta, ja sam bio, kao i kolega Đurišić, u više mandata član Skupštinskog odbora za odbranu i bezbednost, koji je bio zadužen da se bavi ovakvim pitanjima sa strane, da kažem, zakonodavne vlasti. Moram vam reći da za tih nekoliko godina, a verujem i pre toga, nikad se nije desilo da jedan ministar vojni, iz koje god je on stranke dolazio, dakle, ne pričam samo o našoj stranci, našoj bivšoj stranci, dakle, iz bilo koje stranke, nikad se nije desilo da ministar vojske komentariše u javnosti da je neko prisluškivao šefa države. To je jedan svojevrsni skandal, kao što je skandal i sama činjenica da je ministar Gašić iz SNS-a podom ovog slučaja sa ombudsmanom Jankovićem rekao za jedan dnevni list da čovek priča gluposti. To ne priliči jednom važnom nosiocu izvršne vlasti, koga su posredno birali građani, dakle birajući svoje poslanike. I mi smo zbog toga kao Socijaldemokratska stranka zatražili razrešenje ministra Gašića, zato što je potpuno očigledno da u ovoj stranci SNS-u, koja jednostavno pokazuje jedan visok nivo nekompetentnosti, ne postoji svest o značaju podele na zakonodavnu, izvršnu i sudsku vlast. I upravo ovaj primer ministra Gašića, koji student prava prve godine poznaje kao i učenik, odnosno gimnazijalac. Pa ja, upravo tako. U gimnaziji se to još uči, da. Upravo tako. I predsednik Nikolić je, da kažem, priredio građanima Srbije vrhunac neznanja, vršeći pritisak na tužioca Vukčevića, umešajući svoj lični odnos prema njemu, što je zaličilo na njegovu želju za osvetom. Građani Srbije ne zanima kakvi su lični odnosi predsednika i tužioca, zanima ih funkcionisanje države, i ukoliko predsednik Republike pokazuje sklonost da, po našem dubokom uverenju, krši Ustav, čemu onda građani Srbije mogu da se nadaju? I onda dolazimo u jednu nenormalnu situaciju da za građane Srbije važi zakon i moraju da se odazovu pravosudnim organima ukoliko ih pozovu, a s druge strane za predsednika Republike ne važi Ustav i zakon. Ministar Gašić, s druge strane, kada ga opozicija pozove na ostavku, kaže: skupite vi 126 većinu, pa ćemo onda da utvrdimo da li sam ja nešto kršio ili nisam. Građani Srbije nemaju mogućnost da skupe 126, i to je jedan veoma neodgovoran pristup politici, i zato mi kažemo da Srpska napredna stranka prosto nije kompetentna da vodi ovu državu. Oštro ste se oglasili povodom sukoba vojske i žandarmerije, a po pitanju zaštite brata premijera. Pa, to je takođe jedan incident, evo, prošlo je, ja mislim, više od pola godine od kad se on desio, koji... Ali incident koji još uvek traje. Na koji građani nisu dobili odgovor. Šta se tog dana desilo, kako je moguće da se sukobe pripadnici vojske i policije na ulici u danu kada je najveći stepen rizika za ugrožavanje bezbednosti postojao,
u 2014. godini, kada je trebala, znači, da postoji maksimalna koordinacija svih službi bezbednostnih, kako je moguće da pripadnici vojne policije dođu u sukob sa pripadnicima žandarmerije i kako je moguće da se tu nađu i brat premijera i brat gradonačelnika Beograda, po kom osnovu su oni bili praćeni od strane pripadnika vojne policije. Da razjasnimo nešto zbog naših gledalaca, da li oni imaju pravo na zaštitu? Oni... Kao rođaci, aktuelni funkcioneri. Znate kako, tu je zakon vrlo jasan, znači vi imate da, znači nadležne službe daju procenu o ugroženosti određenih funkcionera ili drugih lica i onda u odnosu na stepen ugroženosti ta bezbednostna, ta zaštita može da se sprovede i na članove njihovih porodica. Kad se kaže članovi porodica, to se odnosi na supružnike i na decu. Znači, može da se proširi, u ovom slučaju ne postoji, i to su svi priznali, nikakva odluka pod kojom bi brat predsednika vlade ili brat gradonačelnika imali pravo na takvu vrstu obezbeđenja, zato što nije postojala procena da je na bilo koji način njihova bezbednost ugrožena. Mi nismo uspeli da dobijemo do dana današnjeg odgovor. Poslednji put kada smo mi na odboru za odbranu i unutrašnje poslove razgovarali o tome sa ministrom Gašićem, pošto je on svaki put menjao odgovor, jednom su išli zajedno kod mame na ručak, poslednji put je bilo da pripadnici vojne policije u pravilima službe imaju da reaguju kada je neki građanin, kada je nekom građaninu ugrožena bezbednost. Pa ali nisam mogao da dobijem odgovor od ministra odbrane da li u pravilima službe piše da ako vide pripadnika policije da primenjuje silu prema nekom građaninu, da li on treba brani građanina ili treba da pretpostavi da pripadnik policije kao deo državnog aparata bezbednosti sprovodi zakon. I da li onda treba u tom slučaju da se on sukobi sa svakim policajcem koji na ulici privede nekog, neku osobu, znači potpuno jedan besmisleni odgovor i očigledno je da se tu beži od istine, a istina je da se ova vlast bahato ponaša. I da može... Formulišemo znači sve ovo sad, koliko se sa ovih aktuelnih problema skreće pažnja javnosti na neka druga pitanja? Pa, nažalost... Neko se stvari stavljaju po tepih, možda? Nažalost, najmanje čini mi se priča o najvažnijim problemima, to su ekonomski problemi. Ekonomija Srbije je u kolapsu. Znači, u poslednje tri godine vlada nije uradila ništa kako bi popravila stanje. Znači, povećana je za duplo zaduženost u odnosu na period koji kada su preuzeli vlast, dupliran je deficit, sada su smanjene penzije i plate zaposlenih u državnim službama, povećani su svi porezi od PDV-a, poreza na dobit preduzeća, porez na imovinu je drastično povećan u određenim opštinama i pored svega toga rupa u budžetu je sve veće i veće. Broj zaposlenih je manji, znači nema ni jednog... A platni fond je veći, a plate su smanjene. Kako to tumačite? Pa to tumačim tako što pokušavaju na raznim, da kažem, pod navodnicima, kreativnim rešenjima, vlast pokušava da zaobiđe zakon i za one svoje, a nažalost jedino što je ova vlada uradila to je da je nekoliko desetina hiljada svojih članova i simpatizera zaposlila u prethodne tri godine u državnom aparatu ili u javnim preduzećima, pokušava da zaobilazeći zakone njima održi i primanja koje tamo imaju, a problem je upravo u tome što se u javna preduzeća zapošljavaju nepotrebni kadrovi koji dolaze isključivo po partijskoj liniji i onda je fond za plate se povećava, a plate se, da kažem, svima i onima koji rade smanjuju. To je jednostavno neodrživo i zato imamo taj sve veći i veći deficit, jer znači deficit na početku je bio negde oko 4% GDP-a,
a prošle godine je bio blizu 8%. Vi ste, gospodine Samofalov, izneli podatak skoro da je dug ekstreman, 70% bruto proizvoda. Koliko je to iznos u ciframa? Pa ova vlada, odnosno sad treba da postavimo pitanje koja je to vlada, pošto prvo su to oni hteo da vas pitam, da li je to vlada SPS-a ili je to aktuelna vlada? To je jedna, ove podjednake? To je jedna ista vlada u kojoj su malo menjali uloge, ali ova vlada, bilo Dačićeva, bilo sada Vučićeva, je na snazi gotovo 3 godine, promenili su 3 vlade, promenili su, ne znam, 5 ministara, privrede, finansija, uvode samim time jednu političku nestabilnost, jer ukoliko vi toliko brzo menjate vlade i ministre ključnih ekonomskih resora, život svakog građanina ove zemlje, nijedan investitor neće ovde da dođe, ne želi da investira i da ulože svoje pare na jedan nesiguran prostor. Ova vlada u takvim uslovima zadužila se u poslednjih 3 godine za 8 milijardi evra, dakle, toliko je porastao javni dug i to je jedna potpuna katastrofa. Mislim da ni Vlasotince i čitav ovaj kraj, Jablanički okrug, nije apsolutno nikakav izuzetak. Do 2012. godine... Koliki ste dug vi ostavili tada? Daleko manji nego... Koliki je u iznosu? Pa da to je sad... Bio je 14,5 milijardi ukupno svih vlada, da kažem. Dakle, moramo i to da razjasnim, jer se često zamera, pa kaže, žuti su za vreme vladavine ostavili ovo što smo mi zatekli. Ne, naprotiv, dakle, to je potpuno neistina. Ukoliko uzmemo sve vlade pre, u prethodnih, ne znam koliko godina, onda se došlo do te neke cifre, međutim ova vlada zadužila se za 8 milijardi evra i da stvar bude još gora, oni ne rade ništa po pitanju ofanzivnih mera u ekonomskoj politici. Dakle, s jedne strane oni su uveli mere štednje, smanjili su plate i penzije građanima, dakle uzimaju građanima. Sa druge strane, od svega onoga što se uštedi smanjenjem plate i penzije u 2 godine, oni će sve to da pojedu subvencijama za preduzeće kao što je Srbijagas u samo jednoj godini. Srbijagas, preduzeće koje u svakoj normalnoj državi je profitabilno, dakle stvara novac, u kojem neki funkcioneri iz SPS-a koji su direktori imaju astronomske plate od po nekoliko hiljada evra, od čega se verovatno građanima Vlasotinca diže kosa na glavi. Dakle, to je najbolji primer neodgovorne politike ove vlade. Investicije se danas nalaze na decenijskom minimumu, 3 puta su manje sada nego u vreme Borisa Tadića. I da nije investicija iz Tadićevog vremena, gde možemo da govorimo o Fiatu, Juri, Bošu, evo ovde u vašem kraju imamo Falke, Džinsi, u Vlasotincu fabrike koje su zaposlele nekoliko stotina ljudi do 2012. godine. Govorimo o Jablaničkom okrugu, tako je, naravno. Tekstilna i automobilska industrija u vašem gradu, nekoliko stotina ljudi je zaposleno za vreme Borisa Tadića, u Leskovcu i okolini 3,5 hiljade ljudi je zaposleno u tamošnjim institucijama. Falke, Serbia. Upravo to, ova vlada ne čini ništa. I ne samo to, ova vlada nije sposobna da započne ni jedan jedini infrastrukturni projekat, mislim na puteve i fabrike. Jedino o čemu pričamo su neke virtualne teme, ti Beogradi na vodi ili Čardaci ni na nebu ni na zemlji, gde su te mubadale i te velike investicije. Ova vlada je sposobna, a i to nije sposobna, da tek da završi po nešto od onoga što je započeto za vreme Tadića, pa je to bio ovaj Pupinov most u Beogradu na Dunavu, čiju su gradnju započeli Boris Tadić i tadašnji kineski predsednik. Ova vlada sa time nema ništa. Možemo da govorimo o obrazovanju, o zdravstvu i o nauci kao gorućim problemima za svakog građana Srbije. Hajde da razgovaramo o obrazovanju, danas je to najaktuelnije, štrajk prosvetara i ono što se dešavalo u Beogradu, ali i interesantno inertnost prolaznika, kako čujem od kolega iz Beograda, kad kažu pa šta oni hoće. Zapravo tu se nameće pitanje koliko smo mi solidarni, zašto nismo solidarni, jer svi smo u istom čabru. Pa, katastrofalna je pozicija obrazovanja u Srbiji. Tu možemo da svrstamo, izvinjavam se na replici, i zdravstvo, koje je takođe u problemu, pa i mediji. Pa znate kako, ova vlada, da bi, da kažem, opravdala smanjenje plata i penzija, ona je nekoliko meseci ili možda već godinu, dve, gura priču kako postoji u Srbiji ogroman državni aparat gde sede neke lenčuge i ništa ne rade. I da ih, i to što se plaćaju, da se mnogo plaća. I nažalost, potpuno
su nesvesni, čini mi se, počevši od ministra obrazovanja konkretno, uloge nastavnika i u osnovnim školama i profesorima, znači tu se banalne neke računice prave koliko oni imaju časova, koliko imaju onda radnih dana i šta oni u stvari radi, da li oni uopšte zavređuju te plate koje su mizerne, koje su ispod republičkog proseka, koje je republički prosek plata u Srbiji danas, ne znam, čini mi se 39.000 dinara. Da, ali na severu Republike, ovde je recimo po 20 i nešto. Pa, to je posebno problem. Ovo su, ja govorim o podacima koji su, da kažem, zvanične statistike Srbije. Znači, sigurno da je ta, nažalost, ogromna disproporcija prosečnih zarada, pre svega na jugu Srbije, jeste, neravno ekonomski razvoj. Ali govorim, znači, o prosvetarima koji rade za nekih 31.000 dinara, koliko je prosek, i onda ti banalni napadi kako oni u stvari, ne znam, ono, čuvaju decu i to nije nikakav težak posao i oni imaju, ne znam, letnje i zimske raspuste, što je sve netačno. I, nažalost, bojim se da građani od te propagande jednostavno ne mogu da razumeju koliko je važno da u prosveti budu zadovoljni prosvetni radnici koji mogu da se posvete razvoju naše dece, jer je to budućnost. Ako mi nemamo kvalitetan sistem obrazovanja i nemamo obrazovane ljude, mi nemamo budućnost. I taj problem nedopustivo je da 4 meseca traje štrajk prosvetnih radnika u Srbiji, evo danas je 4 meseca obeleženo tim protestom, a da nikakvog pomaka u dogovoru između prosvetnih radnika i ministra nema i da je jedino što ministar govori, ja ne mogu da vam pomognem, ja vas razumem, ali ne mogu da vam pomognem. Ali isto toliko je trajao i štrajk advokata, isto toliko je trajalo i vaše zalaganje da se revidiraju neki stavovi, odnosno zakonski propisi koji se odnose na uvođenje notara. Pa, nažalost, trajalo je toliko, to je moglo sve da se izbegne, da su predstavnici vlasti hteli da nas slušaju kada su po tom, opet ono što smo govorili na početku, hitnom postupku, znači ja se vrlo dobro sećam, bio je petak, to je recimo bio 29. avgust i nedelja 31. avgust kada smo raspravljali o izmenama i dopunama zakona vezanih za uvođenje notarskog sistema u Srbiju. I ti svi zakoni su stupili na snagu u nedelju tog 31. da bi mogli da se primenjuju od 1. znači septembra. Znači, a došli su u parlament u četvrtak. Pa upravo pričamo o nekim hitnim procedurama. Nikakve javne rasprave nije bilo, doneti su neko je smislio neka rešenja koja jednostavno nisu mogla da se primene, odnosno, pošto su krenula da se primenjuju, proizvela su štrajk advokata, potpuno opravdan, i 4,5 meseca mi smo imali blokirano pravosuđe u Srbiji i došli smo na kraju na ono što smo mi govorili u toj raspravi da će se desiti, odnosno da treba da se usvoje određene izmene zakona na način koji smo mi tada predlagali da bi se izbegao taj štrajk. I isto je sada situacija u prosveti. Znači, sada se prosvetnim radnicima govori nemamo para, ne može da se izdvoje prosvetni radnici, danas vidim da je odgovor ne da nam MMF, znači opet je neko drugi kriv, izbegava se da se sedne i da se napravi, da se donese, a to je bilo, ako bi gledali, znači, u planu, u ekspozeu premijera, u roku od 100 dana vlade treba da bude donet zakon o platnim razredima, koji bi značajno olakšao poziciju prosvetnih radnika. Zašto nije donet? Pa to je pitanje za premijera. Znači, ja imam evidenciju od 12 zakona koji su eksplicitno navedeni u ekspozeu, da će biti doneti u prvih 100 dana, doneto je 6. 6 nije doneto do dana. Znači, nije zakon o platnim razredima, o investicijama, o... Ja ću sad, nešto ću zaboraviti, ali ima, znači, 6 zakona javno-privatnom partnerstvu, znači, vrlo važnih zakona koji bi omogućili bolju investicijnu klimu, oni do dana današnjeg nisu doneti. I
Da li će biti doneti, mi nažalost u parlamentu to ne znamo, jer, kažem, zakoni dođu, jedan dan, sledeći dan već se stavlja na dnevni red, raspravljaju i usvajaju rok od 2-3 dana, da bi onda tek kroz primjenu videli da su neka rešenja loša, pa onda ti zakoni posle 2-3 meseca ponovo dolaze na dnevni red i se menjaju. To sve stvara jednu neozbiljnu sliku, govorio je nešto, kolega sam falao o tome. Znači, vi imate situaciju da je promenjeno 5 ministra financija za ove nepune 3 godine. I sad zamislite ovako, znači, i ministra privrede. Bilo koji ozbiljni investitor, on će od trenutka kad dođe na ideju i želju da nešto investira u Srbiju do završetka te investicije, za ozbiljne, znači, investicije je potrebno jedno bar 2-3 godine. Znači, on sad dolazi nekoliko puta u toku godine i onda može mu se desiti da svaki put kad dođe po svekoj meseci on sedne sa drugim ministrom. Pa šta će onda misli? Pa on čovjek će da kaže, pa izvinite, ja evo mogu da odem u Rumuniju, u Hrvatsku, oni su zemlje Evropske unije, mogu da odem u Crnu Goru, mogu da odem u Albaniju, mogu da odem u Makedoniju, koji imaju mnogo bolje uslove za investitore, mnogo efikasniju administraciju i, nažalost, Srbija je 2010. i 2011. bila lider u regionu po privlačenju stranih investicija, a danas smo na začelju. Znači, najmanje stranih investicija po glavi stanovnika danas ima Srbija 2014. godine, a 2010. i 2011. bili smo prvi u regionu. I to je ono što ova vlada ne ume da radi. Ne ume da radi, ne ume da rešava ekonomske probleme građana, a oni su danas, da kažem, osnova rešavanja tih problema je osnova za rešavanje sigurnih problema i u prosveti i u zdravstvu. Naravno da u ovakvom siromaštvu u kome živimo ne možete vi sad da kažete uzet ćemo od zdravstvenih radnika da bi dali prosvetarima ili od, ne znam, pripadnika vojske i policije, nema više od koga da se uzme. Mora da se napravi nova vrednost, mora da se stvore nova radna mesta. Bez toga ne možemo nijedan drugi problem da rešimo. I mi u socijalnoj stranci smatramo da odatle mora da se krene, da je to prva stvar i zato smo nekoliko stvari koje mogu da pokrenu i preokrenu nekom situaciju u ovom problemu izneli pre 2-3 nedelje kao naš predlog i ono što imamo to je naše znanje, iskustvo i rezultati rada u krajnjoj liniji u periodu do 2012. I želite da sve svoje intelektualne resurse stavite na raspolaganje, nudite, je li tako? Da li se to prihvata i koliko? Ne želim sad ovdje... Ne mislim na koalicije i na prekomponovanje vlasti, nego na konstruktivnu opoziciju. Mi želimo kroz konstruktivan dijalog da dođemo do najboljih rešenja. Predložit ćemo u narednom periodu neke konkretne zakone kroz Skupštinu, da li će oni dobiti podršku većine, vidjet ćemo. Ali je činjenica da neke stvari moraju da se promene. Ne može na ovaj način da se vodi zemlja na koji se vodila do sada i mislim da čekaju vrlo crni dani ako se situacija brzo ne promeni. I mi smo predložili, da podsetim i ovde večeras, dakle, lider Socijaldemokratske stranke Boris Tadić predložio je pre 10 dana, kolega Đurišić je pomenuo, program ekonomskih mera Socijaldemokratske stranke na kojem su naši stručnjaci, vrhunski stručnjaci iz oblasti ekonomije i finansija radili veoma dug vremenski period. Pa vidite, ključni problemi u Srbiji jesu nedostatak investicija, o čemu smo govorili. Zašto takođe imamo nedostatak investicija? Pa vlada Srbije, da bi prikazala manji deficit u budžetu, je stopirala krajem prošle godine sve kapitalne investicije, kapitalne projekte i onda nije ni čudo što strani investitor kada vidi da vlada Srbije stopira investicije, što onda ni oni neće da dođu. Vlada Srbije nije sposobna da završi najvažnije infrastrukturne projekte za kojim je prošla vlada ostavila sve gotovo i završeno, i koridor 10 i koridor 11. Obezbeđena su im za vreme prošle vlade sredstva, dakle projekti, mislim da je u pitanju 200 miliona evra za kritičnu infrastrukturu, zdravstvo, obrazovanju i nauci, i to ova vlada ne koristi. Evo, mi sa ovom prilikom apelujemo na njih da iskoriste ono što im je obezbeđeno. Postoje veliki problemi sa siromaštvom u Srbiji,
mislim da je ovaj kraj, čitav Jablanički okrug, još u gorem stanju nego ostatak zemlje. Da, 30... ovde se i priča, ko zadnji izađe, neka ugasi svetlo. I toga smo mi apsolutno svesni u programu socijaldemokratske stranke, ali ne sada ovo u teoriji što svi mnogo pričaju, a malo rade. Dakle, mi smo izašli sa konkretnim merama kako da se reši problem siromaštva. Naravno da to ne može da se uradi preko noći, ali nije normalno da u jednoj zemlji 30% mladih ljudi živi u riziku od siromaštva i nije normalno da 25% ukupnog stanovništva živi u riziku siromaštva, s tim što mislim da je u Vlasotincu još gora ova cifra i gde god da razgovaram sa mladim ljudima koji su na studijama u Beogradu ili Nišu, oni svi planiraju, uče neki strani jezik i planiraju da odu iz ove zemlje. I ova vlada ne pokazuje sposobnost da se ozbiljno suoči sa ovim problemima i veoma često koriste demagogiju, koriste ove sukobe u Skupštini, priređuju narodu predstave, iskreću pažnju sa ključnih problema. To su bilbordi, reklamne kampanje na stranim televizijama, dođite u Srbiju, kako to tumačite, zemlja, jeftina radna snaga? Ja ne vidim da u Srbiju dolazi bilo koja investicija i onda se postavlja pitanje, ako se i troše pare građana Srbije za bilo kakve reklame na stranim televizijama ili za dolaske stranih bivših zvaničnika, pričalo se mnogo o dolasku Blaira, da li se pila kafica ili se nije pila kafica, nas u socijaldemokratskoj stranci zanimaju rezultati. Da li građani Srbije imaju bilo kakvu korist i sada ovde postavljamo pitanje šta je vlada Srbije uradila za Vlasotince i čitav ovaj okrug od 2012. godine, pošto znam da ovde od tada, od Tadićevog vremena, nije otvoreno niti jedno jedino radno mesto. I za to neko treba da položi račune, zato što građani ne mogu da žive od priče o hlebu igrama, nego im treba posao. I ukoliko nema posla, čabe mi pričamo o bilo čemu, i o reformi obrazovanja i zdravstva, za koga? Kad će većina ljudi da ode i imamo jedno od najkatastrofalnijih, da kažem, stopa prirodnog priraštaja u Evropi, svake godine mi izgubimo 30.000 stanovnika, kako oni misle to da poprave ako ne mogu da otvore niti jedno radno mesto, niko neće da ostane u ovoj zemlji. Vlasotince je specifična sredina po promeni vlasti. Trenutno potpredsednik opštine je Slavoljub Mitov, član vaše stranke. Da li mu dajete podršku, obzirom na činjenicu da više stranaka, pa čak i nekih koji su izašli iz SNS-a, participiraju u opštinskoj vlasti? Naravno da dajemo podršku po tom pitanju. Naravno da dajemo podršku i u tome i jeste razlika između socijaldemokratske stranke koja zasniva svoju politiku na jasnim principima. To znači da nikada nećemo reći, nikad ni po koju cenu mi nećemo sa ovim ili sa onim. I podržat ćete sposobne ljude, čak uvek, i suprotne političke opcije. Uvek ćemo podržati rešenja, posebno u lokalnim samoupravama, koalicije koje mogu i dati šansu koalicijama koje mogu da donesu korist građanima, koje mogu da preokrenu veoma lošu ekonomsku situaciju. Za razliku od demagoških stranaka u opoziciji, poput naše prethodne stranke, mislim na Demokratsku stranku, koja viče da nikad neće da ide sa, ne znam, SNS-om, sa SPS-om, koja viče za njih da su diktatori, a nudili su im se za vreme Dragana Đilasa da budu u koaliciji sa Vučićem, i sada takvi koji viču da neće nikad s Vučićem vladaju u oko 40 opština u Srbiji sa istim tim Vučićem. Dakle, mi kao stranka odgovorne opozicije uvek ćemo i na lokalu da podržimo rešenja koja građana donose korist i uvek ćemo na nivou Republike da podržimo ono što je dobro za građane. Zato smo konkretno podržali taj svojevremeno briselski sporazum, jer svako rešenje za Kosovo i Metohiju je bolje od zamrznutog konflikta, iako je Tadićev predlog od 4 tačke bio po nama mnogo bolji od kasnijeg briselskog sporazuma, ali i takav briselski sporazum je bolji nego ništa. Ali onda mi postavljamo sledeće pitanje i tu mi kritikujemo ovu vladu. Zašto, posle svega što ste uradili u tim pregovorima, nije otvoreno ni jedno poglavlje u pregovorima sa Evropskom unijom? Upravo to, Crna Gora je 50% polovine posle, ili tako? Tako je. Zašto mi nismo mogli, pružena nam je šansa, kao istorijski, vi ste ocenuli sporazum o sudovima na Kosovu, koliko ste konsultovani bili oko toga?
Pa ova vlada očigledno ne želi mnogo da čuje šta opozicija ima da predloži. U krajnjoj liniji i medijska cenzura sa kojom se suočavamo, potpuna medijska blokada gde jednostavno stranke opozicije, a posebno se mi sa time suočavamo, dešavalo nam se da na naše konferencije za novinare u centrali stranke ne dođe niti jedan predstavnik medija. To govori o tome koliko ova vlada želi da nas čuje, govori o tome i činjenica da su onako glat odbili naš zahtev da se raspravlja o našoj tvrdnji da je Tomislav Nikolić prekršio Ustav. Oni su rekli otprilike, ma to je nebitno da li prekrši Ustav ili nije, nemate većinu. Dakle, to je odnos vlasti prema opoziciji, ali mi postavljamo pitanje vladi koje je veoma konkretno. Zašto nije otvoreno niti jedno jedino poglavlje u pregovorima sa Evropskom unijom? I da li su oni svesni da je direktna posledica toga što se u procesu pridruživanja Evropskoj uniji stoji, to da danas investitori i na ovoj temi osjećaju nesigurnost da investiraju u Srbiju, zato što se ne zna gde se Srbija i u kom pravcu se Srbija kreće. Jesmo kandidat, ali i Turska je kandidat koliko? 20 godina, je li tako? Turska je dugo kandidat, da. I bojim se da ako ova vlada ovakvim tempom nastavi da radi i da unosi tu svojevrsnu političku nestabilnost, da nastavi da vodi politiku koja odvraća investitore od ulaganja novca ovde, da možemo da završimo kao Turska, jedna zemlja koja je večito na klupi za rezervne igrače, a onda će još više mladih ljudi, što mene kao pripadnika te mlađe generacije posebno zabrinjava, da će još više tih ljudi da gleda da pobegne glavom bez obzira odavde, i to je za nas jedna dramatična činjenica i zbog toga se mi tome suprotstavljamo. Ali s druge strane, ukoliko postoje neke konkretne akcije, kao što je recimo mogućnost da u Vlasotincu uradimo nešto sa drugim strankama, sa kojima se možda ne slažemo na republičkom nivou, mi ćemo to da podržimo. Ne želimo da pravimo od Srbije jedan bokserski ring u kojem se svako sa svakim bije, gde je nasilje jedna svakodnevna pojava i gde se bukvalno vređaju građani Srbije koji gledaju prenose skupštine. Znači, u Vlasotincu ćete pokušati da opšti interes bude na pijedestalu. Nešto drugo sam hteo da vas pitam. Portparolske stranke, sami ste rekli, primetno na konferencijama za novinare, sve manje novinara. Međutim, kako ocenjujete položaj novinara danas, obzirom na, malo čas ste rekli, cenzuru, autocenzuru, a s druge strane i na hitno donošenje seta medijskih zakona, čini se jedna od retkih zemalja koja je možda ubrzala u tom smeru. Ako uzmemo kao primer Hrvatsku, gde postoje regionalni javni servisi, pa čak i jedna Holandija i Francuska, Srbija ide na ukidanje svih regionalnih i lokalnih radiostanica koje, i TV stanica koje finansira lokalna samouprava. Da li ste pokušali u Skupštini da ukažete na to? Jer su, apsurdna je situacija bila, sindikati novinara, pojedini, su stali u odbranu aktuelne vlasti, osim nekih, kao što je, na primer, Sinos. Pre svega, kada govorimo o toj medijskoj... Postavljam pitanje s pozicije novinara, da je godišnjeg. I imamo puno razumevanje za položaj u kojem se vi i vaše kolege nalazite i o tome koliko je teško novinarima da rade u Srbiji, dovoljno govori i izveštaj Reportera bez granica, koji kaže da je Srbija na 76. nekom mestu, ali što je još važnije, da je Srbija po, da kažem, rangiranju slobode medija pala za nekih 13 mesta. I dok nam premijer i ministri vladi govore da u Srbiji cveta sloboda medija, mi imamo veoma jasnu činjenicu da se u Srbiji pogoršala sloboda medija, kao što i izveštaji Svetske banke govore da smo opet i na planu povoljnih uslova za poslovanje takođe pali za 11-12 mesta na toj listi Svetske banke. Dakle, svi parametri u Srbiji se pogoršavaju. Naravno da smo zabrinuti za mogućnost da dođe do gašenja medija. Da, preti se da će 30 miliona biti ugašeno 86 medija. Da li će se to desiti ili će se to odložiti kao što se odložila privatizacija, recimo, Železare u Smederevu? Pa, mi smo, kada je usvojen taj zakon, govorili da je to rešenje, da je taj rok kratak.
i da neće... Ne da je alternativu, to je de facto i de jure. Tako je, i da neće moći, da neće biti moguće u tom kratkom roku naći ekonomsko rešenje za sve privatne televizije, za sve televizije koje su još uvek u državnom vlasništvu. Ministar je tvrdio suprotno, kako se taj rok bliži, ja mislim da ćemo doći verovatno u situaciju da menjamo, odnosno da će se taj rok ponovo pomiriti i prolongirati. Jer ne postoji nikakva obaveza da mi to moramo da uradimo na tom putu evropskih integracija, ono na čemu se trenutno u medijima insistira, to je transparentno vlasništvo. Da li se uvek ide za dva stepenika onda ispred drugih? Pa mi pokušavamo tako u nekim stvarima prilično nespretno da žurimo, ne bili smo pokazali da mi smo istinski opredeljeni za to bez razmišljanja da li je to realno održivo u životu. I činjenica je da je upravo teška ekonomska situacija između ostalog i jedan od razloga zašto ta situacija sa medijima lokalnim u državnom vlasništvu ne može preko noći da se promeni. Jednostavno u ovakvoj teškoj ekonomskoj situaciji nemoguće je naći kupca koji bi preuzeo... I da ne favorizujemo medije pod ingerencijom lokalne samouprave, medije i privatni su u veoma teškoj situaciji, insistira se na projektima, samofinansiranju, a nemoguće u ovakvim ekonomskim uslovima. Tako je, zato ponovo se vraćam na tu priču da je ključna danas bitka sa ekonomskom krizom i popravljanje ekonomske situacije, jer tek nam to može dati malo vazduha da krenemo da rešavamo sve druge probleme, pa evo i ovaj o kome ste vi govorili. Kad govorimo o rešavanju ovih problema, da li su na pomolu novi izbori? Pa, znate kako, mi, ova vlada, kad nema odgovor na neku situaciju, ona ili ide u rekonstrukciju, ili raspisuju izbore kao pre godinu dana. Znači, mi smo imali izbore pre godinu dana koji suštinski ništa nisu promenili, sem što su prvi potpredsednik vlade i predsednik vlade zamenili mesta. Najveći broj ministara je ostao isti, stranke u vlade su ostale iste, program je ostao manje više isti, znači ništa se nije promenilo, a izgubili smo 3-4 meseca vremena, za samu kampanju, a sve je trajalo i mnogo duže. I pre svega izgubljeno je i mnogo para. Mislim da mi u ovom trenutku novi izbori teško da bi doneli neku značajnu promenu. Mi moramo to, mislim, otvoreno priznamo, ne zato što mi iz opozicije nemamo šta ponudimo građanima. Mi u ovom trenutku, pod ovim medijskoj blokadi u kojoj se nalazimo, mi jednostavno ne možemo da dopremo do dovoljno građana da bi situacija mogla da se preokrene. Mi smo zato krenuli ovaj proces pravljanja stranačke organizacije da probamo na taj način da jednostavno proširimo broj ljudi do kojih možemo da dopremo. Neki izbori u ovom trenutku ništa ne bi doneli, ali upravo zato vrlo lako je moguće da vlast postegne za njima, jer bi ona na taj način jednostavno kupila sebi dodatno nekoliko meseci da se ne priča o problemima u kojima se nalazimo, nego da se ponovo krene u jednu kampanju u kojoj će se nuditi neka bolja, blistava budućnost za godinu, dve, pa onda kad prođe i dođe tih godinu, dve, od kada je najavljen bolji život, a boljeg života nema, onda se ponovo krene u izbore, pa se opet kaže, sad će biti za godinu, dve, i tako se obrtimo već 3 godine da samo živimo, odnosno da bi trebali da živimo od nekih obećanja, bez bilo kakvih ozbiljnih rezultata. Da li je na pomolu možda nova rekonstrukcija vlade? Pa, to je, evo, ja sam rekao... Od vas čuo to mišljenje, vama ću postaviti... Evo, redne, evo neko odgovori, ja sam se zavljeno. Sada vidite, ova vlada, kao što je kolega Đurišić rekao, živi na pričama od rekonstrukcija i kada god nemaju šta da ponude građanima, pričaju o tome da će doći do nekih resetovanja u vladajućoj koaliciji. Nas to kao opoziciju ne zanima, mi smo kao stranka prošle godine odbili ulazak u ovu vladu Srbije, dakle na ponudu SNS-a, kao što smo, upravo tako, kao što smo odbili ulazak u Pajtićevu pokrajinsku vladu, zbog toga što smo uvereni da ni u republičkoj vladi Aleksandra Vučića, ni u ovoj pokrajinskoj vladi Bojana Pajtića se ne vodi dobra ekonomska politika. Dakle, i u Republici, u pokrajini imamo rekordno niske investicije, imamo
rast nezaposlenosti, imamo odliv mladih u inostranstvo, ne gradi se infrastruktura i za nas prosto u takvoj vladi nema mesta. Nema to, često se podlači odnos prema SPS-u i prema Dačiću, nema tu ličnog odnosa prema njima, ima odnosa prema načinu na koji SPS funkcioniše kao stranka, to je jedna stranka vlasti koja se na vlasti nalazi za gotovo neprekidno, koja bez vlasti ne može nikako da opstane, koja čega god da se dohvati u upravljanju državom, to dovede do ruba propasti ili ga potpuno uništi, ali i ministri iz SNS-a pokazuju jedan visok nivo neznanja, nekompetentnosti i zbog toga smo mi u više navrata tražili ostavke velikog broja ministara iz Srpske napredne stranke. Ali niste se nudili da uđete u vladu i da pomognete rekonstrukciju? Nikada se mi nismo nudili. Se čule takve manipulacije? To su manipulacije koje postoje od osnivanja Socijaldemokratske stranke, uprkos činjenici da smo mi jedina stranka koja je zapravo odbila ulazak u tu vladu, dok su se druge, te takozvane opozicione stranke, zapravo sve nudile Vučiću da uđu u tu vladu. Evo, pomenuo sam i našu prethodnu stranku koja je u oko 40 opština vlada. Često je nazivam u poslednje vreme? Pa pomalo liče, jer nema nikakvih konkretnih politika. Evo, sada su osnovali vladu u senci, to je jedna neverovatna situacija da... I mislim da su napravili katastrofalnu grešku. Građanima Srbije ne treba list hartije sa nabacanim imenima. Evo, vi, kolega Đurišić i ja, sada možemo da nabacamo imena nekih ministara i senke. Građanima trebaju rešenja. Naš odgovor na neodgovornu politiku vlade, katastrofalnu ekonomsku politiku vlade i neozbiljan pristup opozicije svom poslu, naš odgovor je konkretan program ekonomskih mera koji su izneli predsednik stranke Tadić i potpredsednik stranke Radosavljević, inače profesor javnih finansija, sa konkretnim rešenjima za izlazak iz teške ekonomske krize u kojoj se naša zemlja nalazi. Dakle, mi se ne nudimo nikome, mi pronalazimo način da kao opozicija i da utičemo da, Srbija izađe iz veke. Ulazimo u sam finiš emisije. Jedna kratka poruka građanima Vlasotinca i Jablaničkog okruga koji vas gledaju. Izvolite. Mi kao socijaldemokrate na vrhu liste prioriteta imamo problem siromaštva. Svesni smo da je stanje u Jablaničkom okrugu jako loše. Evo, danas smo bili, kao što smo rekli, u Žitorađi, u Leskovcu, prošli smo kroz Niš, sada smo sa vama ovde u Vlasotincu, razgovaramo i sa članovima Socijaldemokratske stranke i sa građanima. Potpuno je jasno da do 2012. godine je situacija bila dosta bolja, imali smo mnogo više investicija, imali smo zapošljavanje građana, danas je situacija katastrofalna, za to su odgovorne stranke koje se danas nalaze u republičkoj vladi, pre svega mislim na SNS i na SPS. Zbog toga se mi... Ali opozicija koja je sve inertnija u parlamentu, moramo priznati. Naravno, jer delovi opozicije, koja tu ne mislim na našu socijaldemokratsku stranku, jedini odgovor pronalaze u demagogiji, u ovim predstavama za javnost, dakle vređanjima, i sa druge strane ne čine ništa, nude neki vlada u senci bez ikakvog programa. Mi nudimo konkretna rešenja, znamo kako treba da se rešavaju problemi građana, zbog toga su naši ljudi u Vlasotincu i preuzeli odgovornost za rukovođenje opštinom. Dajemo im punu podršku. Dajemo im podršku i spremamo se za izbore 2016. godine, lokalne izbore, i ja sam siguran da će građani i Vlasotince i Jablaničkog okruga upravo u Socijaldemokratskoj stranci Borisa Tadića imati pravu alternativu lošoj vlasti, neodgovornoj opoziciji. Siguran sam da će glasati za naše ljude u ovom kraju, zato što znaju da su za njihovo vreme ipak živjeli bolje. Gospodine Đurišiću, i vi kratko izvolite. Pa, mislim da je vrlo važno da, i to je, da kažem, misija naše stranke, da kažem, pokažemo ljudima da postoji šansa za Srbiju, da je ta šansa u političkom smislu u socijaldemokratskoj stranci, da želimo pokažemo svojim radom, kompetentnošću, ozbiljnošću u narednim mesecima, da zaslužujemo poverenje građana, spremamo se za lokalne izbore, spremamo se, potom ćemo, verujem, nastaviti i s pripremama za predsjedničke izbore, ali mislim da jednostavno svo svoje znanje želimo da stavimo u funkciji pre svega poboljšanju ekonomskog položaja, ekonomije u Srbiji,
jer ponavljam, to je preduslov za rešavanje svih ovih nagomilanih problema u kojima se danas nalazimo i mislim da, građani treba aktivnije da, se uključe u politički život, znači i veća participacija građana na izborima, ali ne samo i na izborima, nego i između, da budu aktivniji, da se uključe u, društvene procese, jer ta abstinencija i, to, da kažem, neko dizanje ruku nije način da, Srbiju preokrenemo iz ove loše situacije i to jeste jedna od glavnih misija socijaldemokratske stranke. Dakle, da zaključimo, pokrenimo Srbiju i sa kulturološke i ekonomske strane. Drago mi je, gospodo, što ste bili naši gosti ove večeri. Pozivam vas da i naredni put dođete, da pričamo o nekim možda i boljim i svetlijim temama. Sa zadovoljstvom. Ovo je bila emisija Razgovor s povodom televizije Vlasotince. Ostanite i dalje sa nama i uz nas.